na vrhu sveta sam. Nemoj me da padne. Kome trebam posle kljakava? Kako bi bila u što boljoj formi za promociju novog singla, pevačica Kaja svaki slobodan trenutak u Beogradu, kada ne izlazi, koristi da svoje telo dovede do savršenstva. Ja sam tako uglavnom sređena, ali nekad sam malo opusti. Odnosno, kada ćem u Beograd, ja sam previše opusti. Ne voli da na treninge ide sa svojim suprugom Juniorom Jackom, bez obzira što se pohvalila da ima teretanu u stanu u Briselu. On je potpuno antisportista. Ja sam probala zaista. Imala sam nekoliko bezuspešnih pokušaja vežbanja za njim, ali on nije uopšte u tom fazonu. Zanimalo nas je kako je nije sramota da u fitness centar ide nenašminkana i da li to priliči pevačici. Reci, sramota. Sramota, što bi rekla, za njih sramota. Pa nisam, šta imam. Zanimalo nas je da već jednom razjasnimo koje je njeno pravo prezime i kako da je potpisujemo, kao Dragojlović, Ostojić, Duvnjak ili Lućente. Samo Kaja. Tako je najbolje. Kratko, ali slatko. Čekaj, znaš kako mi je prezimena? Pa imam joj, jasno to. To je moj bivši muž govorio, ti si kolekcionar prezimena. Što, nije to loš. Imam šta da ispričam sutra unuci. Kad ostarim. Saznali smo da planira da uskoro nakon nekretnina koje sa suprugom poznatim DJ-em posjeduje u Briselu i na Ibici pronađe dom i u Beogradu. Halo, dobar dan. Zanima me kuća koju sam vidjela kod vas ovdje u oglasima. Za 3 nedelje. Za 3 nedelje vas vodim da biramo zajedno.